Dobroveče. Ovo je moj prvi Facebook live razgovor sa građanima. Skoro 3,5 godine imam svoj Facebook nalog. Moram da kažem da nisam baš želeo da ga imam jer pripadam nekom drugom vremenu kada nisu postojale društvene mreže. Moji saradnici su me ubedili da otvorim ovaj nalog. Za 3,5 godine skoro 54.000 vas prati ono što radim. Čujem vaše sugestije, čujem vaše predloge, pokušavam da vam preko svog naloga obezbedim prave i dobre informacije o onome šta se dešava u našem gradu. Verujem da ste zadovoljni. Svaki vaš predlog i svaku vašu sugestiju svake večeri dobijam od svojih saradnika. I verujte mi, svaka od njih se pročita. Svaku prosleđujemo onome ko je nadležan. Neke javnim preduzećima, neke našim sekretarijatima, nekim ministarstvima i trudimo se da odgovorimo na svaki predlog. Naravno, nije sve moguće rešiti. Neke probleme lako rešiti, sa malo truda, za neke treba više vremena, za neke treba novca, ali u svakom slučaju znate da se bavimo time. Osetio sam potrebu da komuniciramo i direktno i zato sam pristao, kad su mi moji saradnici predložili, da pokrenem i ovu live diskusiju i razgovor sa vama. Da čujem vaše predloge i da čujem vaše ideje. Beograd je veliki grad. Mi imamo preko 2 miliona ljudi koji ovdje žive nezvanično. Veći smo od mnogih zemalja Evropske unije, a boga mi i sa budžetom smo jači od mnogih zemalja koji žive u Evropskoj uniji. Kao takav veliki grad imamo i dosta problema. I nije moguće sve probleme rešiti. Ali ukoliko čujemo jedne druge, ukoliko znamo, ukoliko možemo zajednički da definišemo prioritete, lakše ćemo rešavati probleme i rešavat ćemo problem po problem. Jer to je suština svake politike. Da se rešavaju problemi i da danas bude bolje nego što je bilo juče, a da sutra bude bolje nego što je danas. I na kraju, pre nego što krenem da odgovaram na naša pitanja, neko će reći da je nedelja dan za odmor. I tačno. Ali nedelja je dan kada se viđate i sa prijateljima. A mi smo zajednički na našem Facebooku, na ovom nalogu, kao jedna porodica, vas 54.000 i ja, postali porodica i postali prijatelji. I znam da ne misle svi isto koji me prate. Možemo da se politički razlikujemo. Možemo da se razlikujemo i oko pogleda na neke projekte i na neke prioritete. Možemo da se razlikujemo i oko načina kako treba razvijati naš grad. Ali svi treba da volimo naš Beograd. I verujem da to možemo da postignemo. I da zajednički kroz diskusiju nalazimo najbolje rešenja. Jer kako je rekao veliki Duško Radović, Beograđanke i Beograđani, Beograd nema nikoga osim nas. Ajmo sada da krenemo na pitanja. Dragan Nasković me je pitao, znam da vas mnogi napadaju, da tvrde da se krade, da ima dosta grešaka, ali ima dosta dobrih stvari koje ste uradili. Vidim da je konačno došao neko ko zna da projektuje, da rešava gužvu u gradu, kao što je kod Doma omladine, a vidim da se rešava i trošarina kod Lidla. Sad ja bih vas zamolio da rešite pitanje užasnih grafita u gradu koji su sramota za naš grad. A počinioce kazniti tako da dobiju mesec dana da ribaju te iste grafite. Prvo sa smećem i nesavesnim vlasnicima kućnih ljubimaca. Dragi moj Dragane, kada mene pitaju šta me najviše nervira u ovom našem gradu, to su grafiti koji zaista ruže mnoge fasade. I žalosno je što možete da vidite da uredimo fasade. Uredili smo skoro 500 fasada u poslednjih 4 godine i onda vidite da posle nekoliko meseci izađu grafiti i posle nekoliko meseci se desi da se pojave grafiti na samim tim zgradama. I to je nešto što me zaista nervira. Mi smo inače prošle godine menjali određena pravila u gradu i utvrdili smo obavezu da se prilikom izgradnje novih zgrada stavlja antigrafit boja. To je boja koja je u stvari neka vrsta tečnog stakla koja omogućava da se grafit skine lako sa vodom. I to je nešto što je postalo pravilo, a pored toga smo obezbedili, odnosno dali smo našoj gradskoj čistoći isključivo pravo da uklanja grafite, ali da istovremeno postavlja tu antigrafit boju koja sprečava novo pisanje grafita. Ove godine ćemo odvojiti, boga mi, skoro 50 miliona dinara, 400.000 evra za čišćenje grafita. Verujem da ćemo mnoge od njih očistiti, ali s druge strane, verujte mi, to mora da postane deo naše kulture. Jednostavno moramo svi da učimo decu da pisanje grafita nije nešto što je lepo.
Naravno, nema samo Beograd problem sa grafitima, imate to i u drugim velikim gradovima, ali sam siguran da je u Beogradu je to malo izraženije. Na kraju krajeva Beograd je naš grad i o tome treba mi da vodimo računa. Tako da pokušamo da rešimo taj problem i grafitima se bavimo. A što se tiče trošarine kod Lidla, videli smo počeli proširenje ulice Save Maškovića, drago da ste to primetili. To je jedan od najvećih saobraćajnih problema u Beogradu. Sada je širimo, završit ćemo tamo do jula meseca. Imaće 4 trake, pored toga delimično Crnotravsku proširujemo u onom delu gde je nema, zatim ćemo proširivati Borsku i Pere Velimirovića, već radimo Patrijarha Pavla i projektujemo proširenje tamo izlazak iz naselja Stepa Stepanović, izlazak na autoput. To će omogućiti da sa Banjice preko 4 trake, preko Crnotravske, preko Pere Velimirovića, preko pre toga Borske, preko Patrijarha Pavla, preko Novog mosta na Adi, preko Novog bulevara Heroja sa Košara koji smo radili pre 2 godine, možete recimo da odete na Novi Beograd bez ikakvih problema i veoma brzo, što se do sad nije slučaj. Evo jedna poruka iz Zagreba, Kristijan Josipa. Pozdrav, kako doći do jedne montažne kućice? I Ana Marija Babuš, pozdrav, da li imate montažnu kućicu za donirati za moju obitelj koja je najviše trebala, za mog deda invalida i malog bracu od 10 mjeseci. Drago mi je što me prate i van granica Srbije. Kao što sami znate, grad Beograd je odvojio 200.000 evra za, ovo ja gledam inače poruke koje stižu, 200.000 evra za donaciju koju smo uputili Mitropoliji Zagrebačkoj Ljubljanskoj kako bi se kupile montažne kućice. Ja sam razgovarao nekoliko puta sa mitropolitom Porfirijem i on mi je rekao da je problem koji se desio posle zemljotresa u Glini i Petrinji to što većina ljudi nije imala gde da se smesti, što su spavali u kolima. Zato smo kupili hitno 60 montažnih kućica koje smo uputili preko Mitropolije i verujte mi, Mitropolija ne gleda koje nacionalnosti, oni zajedno naravno i sa drugim ljudima koji donose pomoć daju onima kojima je to najpotrebnije. Tako da, pored toga, naravno, kupili su kućice, odnosno dali su donaciju izvršno veće Vojvodine, zatim mnogo opština u Srbiji i ovo je pokazalo da nesreća može da zbliži ljude i da zbliži narode i žao mi je što je ova prilika, što se to desilo ovim povodom, a ne nekim drugim. Ali u svakom slučaju mi ćemo obnoviti neke kuće u dogovoru sa Mitropolijom. Mitropolit je bio u petak u Beogradu, tako da je moj predlog da se javite Mitropoliji i oni sasvim sigurno mogu da nađu način da vam pomognu. Daniel, poštovani gospodine Vesiću, želim da se zahvalim na čestitam svemu što ste radili za Beograd. Hvala. Beograd danas izgleda sjajno, prelepo, iako nije moj grad, svakodnevno zbog posla dolazimo u Beograd. Imam jedno pitanje na vas. Šta se dešava sa onom ružnom zgradom na Zelenom vencu? Da li će ikad biti završena izgradnja ili će biti uklonjena? Jako je sablasna i ružna. Tačno, vrlo je sablasna i ružna. To se slažemo mi svi koji živimo u Beogradu, pa vidim i vi koji dolazite u naš grad. Ta zgrada je prodata. Kupio je, koliko znam, kupio je strani investitor i oni sada rade projekat uređenja te zgrade. Pokušavaju da kupe i susednu zgradu kako bi mogli da dobiju više prostora da urade to kako treba. Koliko sam čuo, oni bi trebali u narednih kraja ove godine da počnu sa rekonstrukcijom te zgrade i nadam se da ćemo konačno tamo dobiti jednu pravu poslovnu zgradu kako je i namenjena. Nebojša Ivković kaže: ima li šta za prigradske opštine, mogu li deca Krnjače, Borče, Batajnice, Kaluđerice, Vinče, Boleča dobiju barem jedan park ili rekreativni centar? Pa mi smo za poslednje 5 godina, ja mislim, uradili preko 150 parkova. Slažem se da nije dovoljno parkovi u Krnjači, u Borči, u Batajnici i u Kaluđerici. Slažem se da treba više. Što se mene tiče, dajte konkretne predloge i ja sam spreman da uradimo park onakav kakav imaju deca i u drugim delovima Beograda. Što se tiče same Krnjače i Borče, ono što je dobra vest za građane Krnjače, mi ćemo završiti u narednih 10 dana, u stvari do kraja ovog meseca, čak i manje, završit ćemo zdravstvenu stanicu u Borči koja ima 7000 kvadrata. Tamo će biti apsolutno sve što je potrebno ljudima koji žive u Borči, osim ako idu na bolničko lečenje. Pored toga, tu će biti i hitna pomoć, bit će sve druge službe i hvala Bogu više 150.000 ljudi koji žive na levoj obali Dunava neće morati da prelaze preko Pančevačkog mosta za obične lekarske intervencije. Gradimo vrtić odmah tamo pored Doma zdravlja.
Posle vrtića krećemo, gradit ćemo, znači počnemo da gradimo kanalizaciju. Raspisali smo tender za crpnu stanicu Krnjača 2 koja će imati fabriku za preradu otpadnih voda. Sada kreće u martu mesecu tender za izgradnju sekundarne kanalizacije, 80 km kanalizacije i konačno će leva obala Dunava dobiti kanalizaciju. Batajnica, evo juče sam bio sa gospodinom Antićem, bivšim ministrom, sadašnjim direktorom koridora, pa Batajnica će do proleća dobiti izlaz na autoput. Raspisali smo tender, radimo nadvožnjak na Batajnici preko nove pruge kojom će ići brzi vozovi između Beograda i Novog Sada koji će bitno omogućiti građanima Batajnice da žive bolje. Naravno, nisu to jedini problemi u Batajnici, tamo također treba da se uradi dom zdravlja, odnosno zdravstvena stanica, ali u svakom slučaju radimo na tome. Bogojević kaže, ofarbajte jarbole iza zastave, iza lokomotive, na njima postavite istorijske zastave Srbije, a na vrhu zgrade železničke stanice postavite veliku trobojku. Dragi moj prijatelju, ja sam taj koji stalno deli zastave kad god idem i razgovaram s ljudima na terenu. Hvala na mom predlogu. Aleksandar Vučić je također taj koji insistira na tome da bude što više srpskih zastava. Šta ćete, mi eto volimo srpske zastave, neki vole neke druge. U svakom slučaju, Savski trg će biti gotov na Savidan, 27. januara. I tada će biti završen, tamo gde je ona lokomotiva koja ostaje tamo, uradit ćemo te jarbole. A što se tiče same zastave na vrhu železničke stanice, ne znam da li je moguće postaviti zato što ima po zavodu, odnosno po zaštitom zavoda za zaštitu spomenika, pa ćemo vidjeti da li je to moguće. U svakom slučaju, dobar je predlog. Savski trg i spomenik Stefanu Nemanji bit će pravi jedan istorijski kompleks. Evo, danas sam bio tamo, padao je sneg, 47 ljudi je radilo. Vidjet ćete kako će izgledati taj spomenik, evo još malo, ostalo je 10 dana i svi ćemo biti zadovoljni i srećni. Imaćemo postament u kome su delovi života Stefana Nemanje. To će biti mesto za skoro 50 ljudi, muzej mali na otvorenom i ceo taj kompleks pokazuje koliko se naš grad menja. Samo se setite kako je izgledao Savski trg pre 2 godine. Ona okretnica autobusa, isečeno drveće, onaj zarađali spomenik koji nisu prihvatili ni oni kojima je navodno bio namenjen, taksi stanica ispred stare zgrade železničke stanice i pogledajte danas kako izgleda. Savski trg je projektov jedan od najboljih evropskih biroa iz Madrida, Španci, nadam se da će uspeti da dođu na otvaranje Savskog trga. Svaki dan se čujem sa njima, tamo su zaista velike restrikcije u Španiji, ali u svakom slučaju bit će tu i zastava, jer to će biti Savski trg i spomenik Stefanu Nemanji pravi simbol državnosti naše zemlje. Hvala na predlogu, bit će zastava srpskih, tako da se to ne brinite. Jelena Milosavljević kaže, ulažite u razvoj i bolji izgled grada, vidljivo je zalaganje, spomenik je odličan, ali mi u Kovioni, 30 km od centra Beograda, nemamo osnovnu potrebštinu vodu. Poslije smo peticiju sa preko 1100 potpisa. Preko medije ste obećali sastanak, ali stiče se utisak da ga izbegavate. Draga Jelena, ne izbegavam sastanak oko Kovione, ali sam više puta to rekao kako ćemo rešiti problem sa vodom. Prvo, za to je bila nadležna opština Sopot, ali s obzirom da očigledno nisu imali snage da to reše, ja sam preuzeo na sebe da grad reši taj problem. Mi trenutno priključujemo trešnju na vodu i to možemo da radimo iz postojećeg vodovoda. I kada to budemo završili, raspisali smo tender i trešnja će dobiti vodu tokom ove godine. Morat ćemo da radimo rezervoar, visinski rezervoar i tada u međuvremenu radimo projektovanje i tada krećemo u realizaciju vodovoda u Kovioni. Ja razumem da nije lako živjeti na 30 km od Beograda i nemati vodu. Nažalost, niste jedini. Trudimo se da to uradimo, ali ovo je prvi put da se neko bavi Kovionom i vašim problemom. I ovo je prvi put da vam neko otvoreno kaže, gradimo rezervoar, projektujemo vodovodnu mrežu, kada budemo projektovali, odmah krećemo realizaciju. Ja vam to obećavam. Dok sam ja u Beogradu, dok se ja budem pitao, budite sigurno da će Koviona dobiti vodu. Kao što će sada trešnja dobiti vodu. Jednostavno, tako je i ne možemo, to je redosled koji moramo da sledimo. Što se mene tiče, možemo uvek da se vidimo. Ja ću pozvati predstavnike vaših ljudi iz Kovione da pričamo, ja ću vam ovo isto reći. Budite sigurni, ja vam to lično obećavam i nadam se da ću doći kod vas u koju ću da popijemo tu vodu koja će doći. Kao što će dobiti trešnja, dobit će vodu i Koviona. Hvala vam puno na pitanju. Milan Bjelan
Gospodine Vesiću, kao veliki čovjek iz Srbije, mogli biste nazovati neku ulicu po žrtvama Oluje, na primjer Bulevar žrtava Oluje. Dobra ideja, Milane. Znate da smo tamo ukinuli na levoj obali Dunaca onu Hrvatsku ulicu i stavili smo da bude ulica Glinskih žrtava 1941. godine. Sasvim sigurno da žrtve Oluje zaslužuju posebno sećanje. Znate da smo nazvali Bulevar Heroja sa Košareva i Bulevar koji smo gradili, koji spaja most na Adi tamo dalje prema Novom Beogradu. Hvala na predlogu. Prosledit će ovaj predlog Komisiji za imenovanje trgova ulica. Siguran sam da će oni o tome siguran sam da će uzeti u obzir. Sunčica Stojanović, gospodine Vesiću, sasvim slučajno sam vidjela i čula da dajete smeštaj ljudima bez krova nad glavom. Ja sam mikrobiolog u penziji. Kad god prođem pored starog bioskopa Slavica, na stepeništu leži danima čovjek na vetri, kiši pokriven, uvijek me zabole grudi kad to vidim. I stalno mislim šta će biti sa njim. On sigurno ne zna za ovu informaciju. Molim da pošaljem nekog da mu pruži pomoć i sklonite ga odatle. Hvala puno, Sunčice. I mene zaboli kad vidim takve scene. Znate, ja sam često u prihvatilištu za stara lica koje imamo u Kumodrškoj ulici i moram da vam kažem da je to zaista, kad pričate sa ljudima, shvatite da većina tih ljudi je ostala bez krova nad glavom ne svojom krivicom. Da su se desile neke teške životne okolnosti, da su ih nekad i deca izbacila iz stanova i da moramo kao društvo da nađemo način da pomognemo tih ljudima. Mi imamo prilike oko 300 ljudi u Beogradu bez krova nad glavom o kojima vodimo računa. Trenutno imamo prihvatilište za stara lica u Kumodrškoj ulici. Ono je građeno 1974. godine. Gradio ga je Branko Pešić, počeo je da ga gradi i tada ništa nije ulagano u to prihvatilište. Završili smo legalizaciju, dobili građevinsku dozvolu. Ove godine kreće rekonstrukcija prihvatilišta i dobit ćemo jednu potpuno novu i modernu zgradu sa većim kapacitetom za te ljude. Tokom ove godine otvorili smo još 40 novih mjesta za smještaj beskućnika na Autokomandi na Vračaru, tako da ukupno smo povećali kapacitet za skoro 40%. A smo ove godine krenuli sa jednim novim konceptom, to je dnevni prihvat, dnevni centri za beskućnika. Otvorili smo ih već 3, bit će ih u svakoj beogradskoj opštini. Otvorili smo u Sazonove ulici na Vračaru, u Solunskoj ulici na Starom gradu i sada smo otvorili u subotu, to je juče smo otvorili baš tu kod vas na Karaburmi u Jabučkoj ulici. Tu prihvatamo beskućnike, zajedno sa Crvenim krstom to radimo, obezbeđujemo im kupanje, dajemo im toplu hranu, dajemo im preslaku i na taj način se trudimo da pomognemo koliko možemo kao društvo. Naravno da ćemo poslaći ljudi iz Centra za socijalni rad. Zrelost jednog društva se ogleda po tome koliko vodi računa onima koji su nemoćni. O starim licima, o najmlađim licima, onima koji su ljudi koji imaju posebne potrebe, mada to nije sad pravilo, kaže se ljudi sa invaliditetom. Ja mislim da mi polako postajemo zrelo društvo i da moramo da se trudimo da vodimo računa upravo o tim ljudima. Hvala vam puno. Evo da pogledam neka pitanja ovde. Jovan kaže, šta znači figura sa moje leve strane? Vidite, ova figura, ja inače volim spomenike, ova figura je čitalac politike. Po toj figuri to je uradio inače Vaja Kuzmanović, Zoran Kuzmanović iz Smedereva. On je inače restaurirao pobednika i na nerekonstruisanom trgu politike, pošto ćemo restaurirati trg, ostaće naravno spomenik Moše Pijade koji je jako lep. Tu, znači pandan tom spomeniku, bit će ova statua čitaoca politike koja je inače napravljena od onih metalnih, onih olovnih odlivaka kako se neka štampala novina. I vrlo je zanimljiva i generalno posvećena i politici i samim čitaocima politike. Da vidimo šta ovde još piše. Zoran. Da li planirate izgradnju vrtića u naselju Braće Jerković? Da, Zorane, sada to je jedan od 6 vrtića za koje smo raspisali tender sada u decembru mesecu. Raspisali smo tender za izgradnju vrtića u naselju Braće Jerković, u naselju Mirjevo, u naselju Miljakovac 3, na levoj obali Dunava, ovo što sam sad pomenuo, pored tamo Doma zdravlja Borča. Jedan će vrtić biti u Stepojevcu i jedan će vrtić biti u Mladenovcu. To je 6 vrtića. Pored toga, mi ćemo već sada gradimo ili smo izgradili 8 vrtića. Znači vrtić u Surčinu, zatim raspisali smo tender, odnosno konkurs, tender za pretvaranje onog aneksa opštine Vračar u Kusovnoj ulici u vrtić. Gradimo vrtiće u Miloja Zakića na Čukarici, zatim u Novogradskoj ulici u Zemunu, zatim jedan vrtić u Bularu Patrijarha Pavla koji se uskoro završava na Rakovici, 2 vrtića
jedan na Novom Beogradu, jedan na Bežanijskoj kosi, jedan u bloku 62 i vrtić u Belom Polju u Obrenovcu. Kad ovih 8 vrtića, sa ovih 6, među kojima je jedan od vaših tih u braće Jerković, to su vrtići koji će se sigurno izgraditi tokom ove godine. To će biti 14 vrtića. Sa tih 14 vrtića mi ćemo imati mesta za novih oko 3200 dece. U ovom trenutku lista čekanja za dece na vrtićima je oko 3000. To znači da ćemo mi ukinuti liste čekanja ako da Bog do kraja ove godine. Mi već sada u Surčinu nemamo decu na listi čekanja. I ako ćemo tamo raditi neke manje vrtiće u nekim selima, kako bismo omogućili da ljudi mogu da dovode decu tu gde žive, da ne moraju da dolaze do centra Surčina. Pre 2012. godine, ja mislim da je čekalo na listu čekanja, sada me ne držite za reč, između 15 i 17.000 deca. Sada više nemamo listu čekanja. U međuvremenu smo mi uveli plaćanje za decu koji idu u privatne vrtiće, izjednačili decu koji idu u privatne vrtiće sa decom koji idu u državne vrtiće, nema nikakve diskriminacije, da li dete ide u privatni vrtić ili u državni vrtić, mi plaćamo 80% od cene koju grad odredi, a ona je oko 25.000 dinara, i roditelji plaćaju oko 5.600 dinara. Znate dobro da je među 2008. i 2012. godine da su roditeljima duplo skupli naplaćeni vrtići, bili su, boga mi, 9.500 i 8.500 dinara i zbog toga smo morali da vratimo roditeljima oko 3,5 milijarde. Za 3,5 milijarde dinara mogli smo da izgradimo 17 vrtića. Prema tome, u situaciji kada smo vratili pare roditeljima kojim je neko pred nas zaista uzeo protivno zakonu i bez razloga, mi smo se naravno potrudili da izgradimo i da krenemo izgradnju novih tih, kao što znate, 14 vrtića. Plan nam je da do 2022. godine, znači sledeće godine, posle ove godine, radimo još 10 vrtića, od kojih će jedan sigurno biti u Sremčici, što znači ćemo mi imati 24 nova vrtića za 3 godine. To se nikada nije desilo u istoriji Beograda i ja sam srećan u istoriji Beograda od kad se deca zbrinjavaju u ustanovama kao su vrtića, to su 30. godina prošlog veka, 30. godine prošlog veka. Prema tome, srećan sam zbog toga, mislim da je to velika stvar i da to treba da nastavimo da radimo. Kada će doći voda u Ritopek? Ivana, za vas dobra vest. Krajem 29. ili 28. sad nemojte me držati za reč, decembra, raspisali smo tender za izgradnju vodovoda u Ritopeku. Mislim da u martu je planiran početak gradnje. Vi ćete u Ritopeku dobiti vodu do novembra meseca. To sam inače obećao kad sam bio prošle godine u Ritopeku. Razgovarali smo o tome i dobit će sigurno 5% Ritopeka će dobiti vodu. Postoji problem sa višim delovima Ritopeka gde moramo da radimo rezervoar. Zato raspisujemo tender i viši delovi Ritopeka dobit će vodu recimo na proleće sledeće godine, ali ćemo u svakom slučaju rešiti problem vodosnabdevanja u Ritopeku. I ne samo to, vi se nalazite na vodovodu Makiš-Mladenovac. To je regionalni vodovod koji mi gradimo i srećan sam što insistiram na izgradnji tog vodovoda, jer time rešavamo problem sa snabdevanjem vodom velikih delova Grocke. Nažalost, tamo postoje mnoga sela koja nemaju vodu. Mi ćemo do marta 2022. godine spojiti sa vodom Vrčin i Grocku. Uradimo odvojke, to je dužina preko 17 km, a onda ćemo do 2023. godine završiti spajanje sa vodom Pudaraca, Unčara, Dražnja, Kamendola, svih onih sela tamo u Grocku koji nemaju vodu i izaći ćemo sa teritorije opštine Grocka, a preko Đurinaca se kačimo na vodovod, Sopot i idemo pravimo rezervoar u Rajakovac u Mladenovcu, ili Rajkovac, nisam siguran kako se tačno zove. U svakom slučaju, u Mladenovcu, kad napravimo taj rezervoar, Mladenovac priključimo na gradsku vodu i mi ćemo do 2024. godine i Grocku, i Sopot, i Mladenovac snabdevati gradskom vodom. Zato što imamo novu fabriku vode, Makiš 2, i imamo dovoljno vode. I dovoljno kvalitetne vode, jer naša beogradska voda je među najboljima na svetu, to budite sigurni. Prema tome, to je za vas u Grockoj najvažnije, za vas u Ritopeku, vi ćete biti prvi, vi rešavate svoj problem već ove godine, ali dobro je to vesti za sve druge ljude koji žive u Ritopeku. Milivoje kaže, sve vreme se priča o zelenjavanju, a nema nigde novog drveća. Dragi moji Milivoje, nije baš da nema novog drveća, ima ga.
A da može da ga bude više, može. Da treba da imamo više drveća, treba. Evo ja čuvam ovde na radnom stolu. To evo je prilika da vam pokažem. Ovo je aplikacija koja zove Moje drvo. Svako od nas preko aplikacije gradske Moje drvo može da kupi za sebe ili da kupi nekom drugom kao poklon jednu sadnicu koja se sadi na kojoj stoji njegovo ime. Ja sam kupio jedno drvo, imam svoje drvo koje sam zasadio i mislim da kada bi svako od nas uradio nešto tako da bismo imali naravno više zelenila. Dobro da vam kažem da smo samo u centru Beograda posadili poslednjih 4 godine, ajde 5 godina, 170 novih stabala. Sjetite se samo kako izgleda Obilićev venac sa onim automobilima od kojih niste mogli da prođete. Sada tu imate nov drvored. Sjetite se samo onog donjeg dela Kralja Petra, tamo od cara Lazara pa nadole prema Patrijaršiji, gde je takođe posađen nov drvored. Pa na samom Trgu Republike imamo preko 40 novih stabala. Pa da li se sećate da smo napravili drvored tamo kod Doma omladine na ovom rekonstruisanom trgu Milana Mladenovića, da se nadam da ćemo brzo moći da podignemo i spomenik Milanu Mladenoviću. Napravili smo jednu komisiju koju su njegovi prijatelji, oni koji su sa njim radili. Oni treba da raspišu brzo konkurs, nadam se će ga raspisati, da ćemo dobiti rješenje da će tu biti podignuto neka vrsta spomena obeležja Milanu Mladenoviću. Da ne pričam o drugim delovima grada gde se sadilo drveće. Znači, samo u najužem centru grada je zasađeno preko 170 novih stabala. Da ne pričamo o tome da samo na Savskom trgu, evo koji završava na Savindan, ćemo zasaditi 250 stabala. I svuda, ove godine smo zamenili preko 700 stabala drvorednih. Možete vidjeti po gradu, gde god je nedostajalo stablo, gde god je stablo nedostajalo, zamenili smo ga sa novim stablama, neka su, Boga mi, bila posečena i nekoliko godina. Naš plan je da u narednih 10 godina zasadimo 1.000.000 stabala. I da toga stojim čvrsto. I znam, smejali su se mnogi, pogotovo oni koji nikad nisu zasadili ni jedno stablo. Kad sam to rekao, pa kao deće, pa kako će Vesić da zasadi 1.000.000 stabala? Pa dobro, ako svi zajedno budemo sadili, ja mislim da ćemo u tome moći da uspemo. Prema tome, vidite koliko novih stabala u parku Ušće. Znači, Beograd treba da ima više zelenila, jer Beograd jeste zeleni grad i Beograd jeste poznat po svom zelenilu i mnogo više imamo zelenila mnogih drugih gradova u Evropi. Da li je to dovoljno? Nije. Da li treba da radimo na tome više? Da. I tako da vas pozivam da dajete svoje predloge, dragi moji Milivoje, gde god budemo mogli, a vi predložite, evo ja vam obećam, sadit ćemo stablo, a možemo i zajedno da ga sadimo i možemo ovako da dobijemo i vija jedno, ovako da piše osim Goran, da piše Milivoje i Goran, da imamo svoje stablo. I ja mislim da je to dobro i da tako svako od nas pokazuje koliko mu je važan naš grad. Da vidimo. Teša. Najavili ste nabavku novih autobusa. Šta se događa sa tim? Pa da, tako je. Najavio sam nabavku novih autobusa, ali sam najavio nabavku CNG autobusa, odnosno autobusa na prirodni gas. Mi smo inače doneli odluku, prošle godine, to je bilo nešto pre nego što je počela korona, doneli smo odluku da Beograd više ne kupi ni jedno vozilo na dizel. I zaista od tada Beograd više ne kupuje vozila, znači kupujemo samo vozila koja su na prirodni gas, hibridna vozila ili električna vozila. I na taj način se trudimo da damo svoj doprinos tome kako ćemo čuvati životnu sredinu. U narednih nekoliko dana bit će raspisan tender i na tom tenderu ćemo imati, tražit ćemo oko 200, izvinjam se 100, tačno 100, izvinjam se, 100 novih autobusa na gas, zglobnih autobusa. Vi znate, smo mi prošle godine kupili ukupno 242 autobusa. To je najveća kupovina autobusa u istoriji Beograda u jednoj godini. Nikada nije kupljeno 242 autobusa za jednu godinu. Sada ćemo kupiti 100 novih autobusa na gas. Oni će stići u Beograd do kraja ove godine. A onda ćemo raspisati tender za kupovinu 500 autobusa na gas, od čega će biti 350 SOL autobusa i 150 zglobnih autobusa. Kada budemo završili sa kupovinom koja će se ići sukcesivno u narednih 5 godina, mi ćemo imati novih 600 autobusa. To znači da ćemo skoro imati sve autobuse koji će biti na gas, da ćemo imati a one autobuse koji budu ostali na dizel, to će biti novi autobusi, odnosno autobusi koji imaju Euro 6 motore, koji su ipak mnogo više čuvaju životnu sredinu nego, nažalost, motori kakvi imaju neki od privatnih prevoznika koji su Euro 2 ili Euro 3. Prema tome, tako se vodi računa o životnoj sredini. Ono što mogu da vam kažem, to je da ćemo mi ove godine raspisati javno-privatno partnerstvo i za rečni prevoz
već smo definisali stanice rečnog prevoza, definisali smo, imat ćemo dvije linije, jedna linija Sava, jedna linija Dunav, i te dvije linije ćemo pokrivati i tako ćemo u taj prevoz će moći da se uđe sa karticom javnog prevoza, znači bit će u sistemu, našem jedinstvenom sistemu, i na taj način ćemo omogućiti ljudima da se prevoze i rekom i tako ćemo također doprinijeti tome da bude manje autobusa. Kada budemo od 2028. godine imali završen metro, odnosno kada bude počela da radi prva linija metroa, tada će trebati mnogo manje autobusa na ulici i mi ćemo doći u situaciju da nemamo više dizel autobusa. I to je cilj. To mi je cilj, da Beograd bude grad bez dizel autobusa i da na taj način damo svoj doprinos smanjenju zagađenja. Da vidimo šta piše ovde. Gordana, moji roditelji su penzioneri, kako mogu da se prijave za vakcinaciju? Pa, drago mi je što ste me to, Gordana, pitali. Ukoliko već se nisu prijavili za vakcinaciju, nama od sutra počinju da rade call centri na teritoriji svih 17 beogradskih opština. To su call centri za seniore koji inače već rade sa njima, organizuju im izlete, pomažu da se, oni se preko toga voze, odlaze na organizovana, imaju nekakve događaje kao što su druženja, kao što su besplatne radionice i tako dalje. Mi ćemo preko tih call centara komunicirati sa svim našim sugrađanima starijim od 65 godina. Mi u Beogradu imamo oko 350.000 ljudi koji su stariji od 65 godina. Naš cilj je, a to je inače po planu ministarstva, da ti ljudi prime vakcine. I naš cilj je da svi oni koji žele da prime vakcine, a mi pozivamo sve njih da se vakcinišu, te vakcine prime. Zahvaljujući predsjedniku Vučiću, mi smo, boga mi, 3. zemlja u Evropi koja je počela sa vakcinacijom. A inače i počinjemo sada sa masovnom vakcinacijom od sutra, a nemate masovnu vakcinaciju ni u Sloveniji, ni u Hrvatskoj, ni u Bosni, ni u Crnoj Gori, ni u Bugarskoj, ni u Rumuniji, ni u Grčkoj, u kojoj je dato nekoliko desetina hiljada vakcina do sada, ni u Albaniji i ni u Severnoj Makedoniji. Prema tome, ne kažem, mi bismo želeli da svi oni imaju masovnu vakcinaciju, ali samo je Srbija uspela da obezbedi velike količine vakcina. I zato je važno da se što više naših sugrađanki i sugrađana vakciniše. Mi ćemo komunicirati sa našim penzionerima, pozivat ćemo ih preko naših call centara i pitati da li im je potrebna pomoć pri vakcinaciji, pri registraciji, izvinjavam se. Ukoliko im je potrebna pomoć pri registraciji, naši volonteri su spremni da dođu sa tabletima, da ih direktno prijave, da pomognu ljudima koji možda nemaju mail adresu, ne znaju kako da se prijave, da se sami prijave. Ukoliko su se već prijavili, pitaćemo ih da li im je potrebna pomoć da ih prevezemo do mesta na kojima će se vršiti vakcinacija. Jer naš posao je da pomognemo svakome da se vakciniše. Možda je lakše u centru grada da imamo ljude koji se prevoze. Ali zamislite kako u Lazarevcu, da imate selo koje je na 20 km od centra Lazarevca. Da li će ti ljudi ići redovnim prevozom da se vakcinišu? Pa neće. Zato ćemo mi da organizujemo prevoz za njih. I svako selo ćemo pokriti. I svakog čoveka, i svakog našeg sugrađanku i sugrađanina starije od 65 godina ćemo pokriti, pomoći da se vakcinišu. Naravno, odluka o vakcinaciji je njihova. Samo oni o tome mogu da donesu odluku. Nećemo je mi donositi u njihovo ime, već će oni sami donositi tu odluku, ali je nama da im pomognemo. I budite sigurni, nema važnijeg zadatka, ni za mene, ni za ljude koji rade ovde u Skupštini grada, u narednih mjesec dana od toga da se što više ljudi vakciniše. Oni koji žele. Mi nismo tu da utičemo na to da li neko želi ili ne. Naše je da pomognemo ljudima koji žele da se vakcinišu. A kao što znate, prvo su se vakcinisali štićenici staračkih domova, potom lekari i medicinske sestre, sada počinje vakcinacija starijih od 75 godina, a onda starijih od 65 godina i hroničnih bolesnika. I mi smo tu da pomognemo. Pored toga, mi smo pripremili 17 lokacija na kojima je moguća dodatna vakcinacija. I te lokacije smo ponudili Ministarstvu zdravlja. I kao što smo ponudili Ministarstvu zdravlja, rekli smo im da smo spremni, i to vam sada otvoreno kažem, grad Beograd će finansirati sve te lokacije, održavati sve te lokacije, dati obezbeđenje, napraviti paravane. To državu neće koštati 1 dinar. Dovoljno je samo da donesu vakcine, frižidere, šta već ide, i da dođu lekare i medicinske sestre. Ukoliko oni smatraju da je to potrebno, mi ćemo sve to raditi. Zato smo mi odgovorni i verujemo da moramo što pre da izađemo iz ove situacije. Da što pre izađemo iz krize i da što pre izađemo iz epidemije. I zato je važno se što više naših sugrađanki i sugrađana vakciniše. Tako da se ne brinete, draga Gordana,
Znači, vašu majku će pozvati neko iz call centra i pomoći ćemo da se prijavi za vakcinu ukoliko ona to želi i naravno ćemo pomoći da se vakciniše. I zvaćemo sve one koji su vakcinisani da ih pitamo da li im je nekakva pomoć potrebna. Jer tako radi jedno odgovorno i solidarno društvo. Čitao sam negdje da je u Francuskoj za jedan dan propalo, sad nemojte me držati za reč, 12 ili 18 hiljada vakcina jer se nisu dobro organizovali. Nemamo mi taj luksuz da nama vakcine propadaju. A moramo da ih dajemo ljudima koji žele da ih prime i zato moramo da budemo dobro organizovani. Vidim šta ima još od pitanja. Aha, radno vreme, da li će se produžiti radno vreme ugostitelja posle 22 sata? Ja, to je moje omiljeno pitanje. Vi znate da se ja borim za radna mesta svih naših ljudi i da sam često bio u sukobu oko toga, mnogo sam bio i napadan oko toga. Ali dobro, naučite me da me napadaju, tako mi je to i u Srbiji i u svijetu. Kad radite nešto, obično vas napadaju. Vidite, recimo da je Vučić najnapadaniji čovjek. Prema tome, nemam ja problem sa tim što su me napadali, ali imam problem sa tim što su govorili tada da se ja zalažem za ugostitelje. Ja se nisam zalagao za ugostitelje. Ja sam i za njih, naravno. Zalagao sam se za 40.000 radnih mjesta koje mi imamo u sektoru ugostiteljstva. U Beogradu 40.000 naših sugrađanki i sugrađanka rade u sektoru ugostiteljstva. 40.000. To je 40.000 porodica. To su ljudi koji treba da odnesu plate svojim familijama, da im nešto kupe za Novu godinu, da kupe toj deci nešto za školu. Evo, počinje škola sutra. Kako će oni da izdržavaju svoje porodice ako nemaju plate? I zato sam se borio da restorani i kafići rade. Jasno je bilo da noćni klubovi ne mogu da rade, nikada se to nije postavljalo kao pitanje. Jasno je bilo da nije bio moguće organizovan doček za Novu godinu, nikada se ni to nije postavljalo kao pitanje, ali sam se borio da restorani i svi drugi u sektoru usluga, i frizeri i svi oni drugi rade do 20 sati. I kao što vidite, bio sam u pravu. Sećate se raznih priča koji su ovi razni, ne znam, lekari neki koji su ujedinjeni u nekim tamo pokretima koji samo služe za napad na ove lekari iz kriznog štaba, pričali kako će nastupiti kataklizma, kako ne znam šta će da se desi, kako Srbija nije se zatvorila kao sve druge zemlje. A mogli ste da vidite u trenutka kada rade, mogli ste da vidite da nemamo apsolutno nikakvu povećan broj zaraženih, već naprosto imamo smanjen broj zaraženih. To znači da smo mi uspeli da nađemo meru između toga da se radi i da štitimo javno zdravlje. I naravno da je nama svima važno da štitimo javno zdravlje. Ali sada kad je počela masovna imunizacija, moj predlog će biti na kriznom štabu da od 1. februara, pošto vidim da su lekari rekli da misle da do kraja januara ne treba popuštati mere, u redu, oni imaju sigurno svoje argumente za to, poštujem ih, da od 1. februara svi rade do 22 sata. Na taj način ćemo dodatno pomoći da se podigne ovaj sektor, da ljudi mogu da privređuju, da isplaćuju plate svojim zaposlenima. Ja sam srećan i ponosan što danas u Beogradu svi rade. Ne radi se ni u Parizu, ni u Londonu, ni u Beču, ni u Berlinu, ni u Madridu, radi se u Beogradu. A to je zato što smo mi našli meru između toga da se radi, između toga da čuvamo javno zdravlje. Evo, ja sam se malo raspričao, to bi bilo sve za prvi put. Ja se nadam da ste zadovoljni i da sam uspeo da odgovorim na neka pitanja. Nisam uspeo da odgovorim na sva pitanja, neka su stizala sada i tokom mog uključenja. Pripremit ću odgovore na njih. Hvala svima vama koji ste ovo gledali, hvala onima koji su podržavali, hvala i onima koji nisu podržavali, ali su ovdje bili zato što su očigledno žele da vide šta radim. Ja verujem da mogu da ih ubedim da radim dobro za Beograd, jer ja zaista volim ovaj grad i mislim da ovaj grad napreduje. I budite sigurni, koliko god svako od nas, ako je iskren, razumeće da ovaj grad danas izgleda bolje nego pre nekoliko godina. Ako budemo jedinstveni, ako budemo svi zajedno radili za dobro ovog grada, on će biti još bolji i postaće ono čime se svi ponosimo. Kao što sam rekao na početku uključenja, Beograd nema nikog osim nas. Tako je rekao Duško Radović. To je zaista tako. I nemojmo mi da se svađamo. Hajmo da se raspravljamo, da vodimo konstruktivnu raspravu, da pričamo o tome što je važno, da razgovaramo o tome kako je moguće naš grad urediti, ali hajmo da volimo naš grad i da ga čuvamo i da ne radimo protiv našeg grada samo zato što se međusobno ne volimo. To je moja poruka. Ja ću se truditi u narednom periodu da makar, evo, moji su saradnici prolazili jednom mesečno, ja ću se truditi, to možda bude čak i jednom nedeljno, da odgovaram na vaša pitanja, jer verujem da je ovo dobar način komunikacije.
posao, moj posao, zato sam plaćen da vas slušam. Da slušam šta ljudi misle i da probam da što više predloga usvojim i da tako činimo život svih nas boljim. Jer naravno da ljudi koji planiraju razvoj grada, koji sede u nekim kancelarijama, ne mogu da znaju za svaki problem. I naravno da treba da postoji komunikacija. Primjer te komunikacije dobar bio je glasanje o budžetu, kad smo dobili, boga mi, preko skoro 10.000 i nešto predloga građana koji su predložili da se da uđe u budžet i preko 2.200 predloga smo prihvatili. I to je način kako zajedno možemo da radimo. Da ovaj naš grad bude bolji i da ga činimo lepšim. Hvala svima koji ste proveli ovo nedeljno popodne sa mnom. Nastavite da pratite moju Facebook stranicu. Ja ću se truditi da vam dajem što više informacija o tome šta radim i šta se radi u Beogradu i vidimo se sledeće nedelje.